I mi imamo bezbroj pitanja. Što se sve to radi mimo naroda? Kao da imam osjećaj da se nešto kradne. Razumete? Znači, prvo, nismo pitani, područje nam nije zaraženo. Niko nas ne pita, dolaze kao kabadahi, uzimaju ti i kolju. Ni za cenu nas niko ništa ne je pitao. I na kraj krajeva, ako se otkupljuje, pitajte me za cenu. Govori se o tržišnoj ceni. Tržišna za svakoga, tržišna cena, kad ja uvozim, za mene je tržišna. Krmača koju ja uvezem košta 1000 evra iz Nemačku. A moja ta ista krmača košta 300 za državu. Ko je to odredil, ja ne razumem. Ja onda, kad dozvole, što onda neka, mi ne donesu tu je krmaču? Tržišna cena. Nema, tržište određujemo mi. Znači, ja prodajem vam moju svinju i ja hoću da vi kajem cenu, ako vam treba. Pošto nije zaražena, ako je zaražena, uznite ju za 35.000. Ali ona nije zaražena, ona ima tržišnu cenu, realnu cenu, ona mi ostaje potomak, imam od nju zaradu. Ja sam zasnoval poljoprivrednu proizvodnju na osnovu toga. Ja čuvam, obrađujem 25 hektara zemlju. Ja zakup plaćam sa prasci. Ja kako će platim sad ti je zakup kad nemam ljudima da dajem prasci? Ja sam prinuđen da manem i zemlju. Isto imam dve deca muška. Ti kali će da ostanu ona na poljoprivredu? Nema. Ona vide koja je priča i idu si ona sa sve, ništi se stočni fond, ništi, idu si deca, idemo svi od ovde i do vidjenja.